Au, ko zna koliko nešime kilograma. E, ne znam ni ja, ali znam da bi njihov hit trebao da ide ovako. Zec, zec, da dumre, naražen da ga nataknu. E, čovječe, on baš ulaže u sebi, ono, bukvalno ulaže. E, nego drugari iz benda su baš mršali. Ja. Izgleda da je njegov zadatak u bendu, sem pevanja, da klopa. Da, kako god, oba zadatka odlično ispunjava. Svaka čast. Vidi kako se znoji, ovo je onaj najteži deo restoranu. Da, kad naručiš, a nikako da stigne. Jao, znam to, ono iz iskustva. A, najzad. Da, evo, dobio je samo jedan. Izgleda da su ostali na dijeti. Nije valjda i Neša je. Možda i jeste, ali to teško podnosi, a? A, ipak jeste, uzeo je salaticu. Ne, samo malo da uzmem. Nemoj bre, alo bre, nemoj bre. Rekao si travu, daj mu travu malo. Na dijeti si, bre, daj mu malo travu. Pa dobro, ajde, malo travu. Malo bre, nemoj bre. Evo travu, nema veze, travu ću malo. Tako je, Nešo, budi karakter. Nemoj da te meso vabi. Drž se trave, daleko ćeš da gurati. Ništa, okrenut ćeš se ti, pa ćemo da vidimo poslije kako ćemo. Ne vredi. Tako je, Nešo, držimo ti palčeve. Bog me, morat ćemo da držimo njegove palčeve, inače ode kolegi ručak. Sad krećem da pijem ovaj najnoviji preparat od ovih drugih. Samo sam smršao, ali u mozgu. Tako da, Dobro, vidi se. Tako da sad krećemo sa ovim novim preparatom. To je Diet Plus. I ući ćeš u bus. To je pravi izbor. Ako i budete ovako stalni, jeli pored mene, teške vajde. A, pa tako si jača karakter, Nešo. Uskoro ćeš da jedeš i lišće, prasiće nećeš ni da primetiš. A kako stojiš sa ženama, jure li te? Pa šta da ne, jure me i ovako i s ovom kilažem, a kamoli kad budem smršao. Mene žene jure od prepodene i lopate, a i ribe skodene. Jure te s tom kilažom jer znaju da ne možeš da im pobegneš. E, kolega, istina. Jo, evo lova. Evo lova. Ne, obećao sam, ja sam čovjek nemoj, od... Onda nemoj. Ne, ja sam čovjek od reči. Ti verovatno pišeš tekstove za bendo. Nego da nastavimo sa ribama. Ja sam prešao na ove morske i rečne ribe. Na ovu morsku jagnjetinu i tako da... E, ta morska jagnjetina mora da je mnogo slana. Da, verovatno, ne valja ti to nešto. Nego da čujemo koliko ima kila. Koliko ti baš imaš kila? Ima 100 kila, je. Kaki 100 kila, bre, imam više, vidi, bre, na što ličim, bre, čoveč. 200. E, pa sad si baš i ti preterao. Dobro, imaš 120. Ma kaki, ima, pojačano. Pojačano. E, ček da probamo mi, ajde. E, ja mislim da ima oko 175 kilograma. Aha. Sa sve ovim mikrofonom, običom, ma ne, to se ne računa, ima malo manje, 169, ja mislim, garant. Ne mogu više da nagađam, aj nešto reci. Znači, bez čega? Svoje obuće, bez svoje garderobe, ostao sam samo s naočarima jutros kad sam se merio, znači, tačno imam 160 kila. Ej, vidi ga! Sad imaš 161. Čovječa, baš ti je dobro išla ta dijeta. Ma nema veze, nek ide život, udri brigu na veselje. Ajde, zapevajte nam onu našu. Zeg, zeg, dadumle, dadumla, dadumle, zeg, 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 dadumle.